Dobro, sad Zato što sam ja dosta velik sam perfekcionist i volim da mi je sve sređeno i ne osjećam se dobro kad je u haosu. Tako. Da vidimo da li je tako kod nekih naših poznatih ličnosti. Goco. Goco, ima opasno. Ćao, misliš što možemo da stavimo da ako nas primaš. Može. Čuti bre. Molim, sunce moje. Voćni jogurt, evo sad ćemo. Šta Lena voli najviše da jede? Šta voliš najviše da jedeš? Osim voćnih jogurta. Šta voliš najviše da jedeš, Ljuboj? Ne gledaj tamo, nego tamo. Šta najviše voliš da jedeš? Volim najviše da jedem mlevenu. Mlevenu plazmu. I jagode. I jagode. Jel voliš maminu supu? Volim. Eto ti. Kad smo već kod mamine supe. Da. Tu je mamina supa. To je nešto za svi ti kuva. Da, ovo sam danas kuvala za ručak i Punjene paprike, odlično. Da, ovo su punjene paprike. Pa ne znam, hoćeš da probaš pa. Čim znaš da skuvaš punjene paprike, to znači da je... Da, ali ovo su neki, ja sam nešto po svom receptu, što nisam, ja ne volim to, naš klasičnu hranu, a i dijetalno se hranim, pa je ovo dijetalno i supa naravno za ukućene, mislim, mora, znaš, ja sam mama pre svega. A inače, kuvaš za svog muškarca? Da li si više take-away fazon? Ne, ja sam fazon impulsivna. Jer kažu da muškog srca vodi put preko stomaka, da li si je taj put... Ne, čekaj, da ti kažem, prvo muškarac si, pa najbolje znaš da voliš da si vrlo nervozan, vjerojatno kada si gladan, a gladan muškarac koji je pri tom nervozan i upotrebljiv, ne znaš da... Možemo pogledamo šta to voliš da pojedeš. Za pile? Ovo je moj haotični frižider koji moja ćerka ukrasila. Kaži mi koji su to magneti, odnosno... Gde god putujem donosim magnete koji mi mnogo znače. Ovo kad sam bila u Londonu, ovo je iz Poreča, ovo je moja ćerka donala meni sa Tare, ovo je sa Filipina. Ovo su njeni, naravno, crteži. Da, ovo je... Sad je bila u Bukovičkoj banji u Aranđelovcu, na Bukulji, i ovo mi je poslala kao... U stvari, ovo je poslala meni i tati, mislim, pošto nije znala tatinu tačnu adresu, ali evo tako moja ćerka crta. I onda ja čuvam njene crteže, pa s vremena na vreme, kad napreduje u crtanju, onda menjam ove slike ovdje. Znamo da voliš piletinu, ali osim piletine... Ne, osim piletine volim ćuretinu. Vidimo neke sosove ovdje, voliš začinjenu hranu? Da, volim začinjenu hranu i onda imam sve te istočničke, znaš, to je Worcester, to je, ne znam, soja sos, tabasco, chili, ne znam, sweet and sour chili sos i tako. Stvarno volim te sosove koji su malo neobični, jer ja dosta spremam azijetsku hranu i volim azijetsku hranu. Ovdje su naravno Lenini lekići za ne daj Bože, sirupi raznorazni. Jaja su obavezna jer jer su mi jaja osnovna ishrana jutarnja, nekako to najviše volim. A u zamrzivaču uvek imam kesten pire. Na kesten pire sam toliko slaba da je to strašno. Dobro, sad znamo što ti je slabost. Da. I nije jedina slabost život. Jeste mala, ali opet dovoljno velika. Kada, da li se tušuješ sama ili ponekad u dvoje? Pa ponekad u dvoje i to sa ćerkom. Ja se negujem, ali ništa specijalno, nemam znači nikakav specijalno... Da, mezoterapiju uvek, da. To ti je moje kozmetičko carstvo, znaš. A ovde je opet toliko natrpano kozmetikom da bacila sam 3 stana na kozmetiku. Ovo je Lenina soba. Kaži mi, liči ona na tebe, bar psihički, fizički vidimo da podsjeća na tebe, ali kaži mi ovako po karakteru i da li je slična tebi kao kad si bila u njenim godinama? Pa, moji roditelji kažu da mi je vrlo slična. Voli budu u centru pažnje. Talentovana za muziku kao ti? Talentovana za muziku? Pa nisam baš, ali mislim da će me mama Raše i ostali muzičari naučiti. Eto vidiš, naučit ćemo nešto. Hoće da počne da vežba bubanj da svira sledeće godine. Ne znam iz kog razloga. Kad smo već, to je kod tebe u krevetu, odnosno u spavaćoj sobi, ne mogu da izbjegnem da te ne pitam u čemu tog oca Tržan bolje spava? Sad ću da vidim gde mi je spavačica stoji. Evo on spava. Evo ili ne, kad me već pitaš.
Evo, Dobro, to je veoma provokativno. to nije, meni je to spavačica, kako ti kažem. Nekad spavam u ome, nekad spavam u muškoj majici, nekad spavam u ono boksericama. Pa imam Naravno da neke... ne kupuješ muške majice. Ne kupujem muške majice, nego dobijem tako na raznoraznim promocijama majice. I ostane nekad. Pa ili ostane nekad. Ono što bih najviše volila to je da pevam i da ne moram da nikad da se slikam za televiziju ili za novine, iskreno to govorim, ali da bih se naplatila na način na koji se naplaćujem i da bi uopšte došli ljudi da me gledaju i ja ovo moram da radim. Pretpostavljam da se tvoja garderoba za scenski nastup i privatno bitno razlikuju. Obožavam u stvari haljine, ja sam tip koji jako voli da nosi haljine. Ovo mi je, recimo, ovo je jako lepa haljina, skoro sam je kupila. Viš kako je divna. Da li voliš firmiranu garderobu, da li domaće dizajnere, strane, da li ti je bitno etiketa? Iskreno ti kažem, uopšte mi nije bitna etiketa. Ovo je izuzetno skupa i firmirana haljina, ali nisam kupila zbog toga što je jako kvalitetna i jako dobro izgleda i dobro se slika. Pravo da ti kažem, uopšte nisam tip koji nešto baš mnogo pati od etiketa. Između ostalog ti, u stvari, to se pojavljivalo u medijima, tvoje, znači, staru garderobu, kao što neke neki poznate ličnosti prodaju na eBayu, imaju ljude koji to rade umesto njih i svoju garderobu. Ja imam čoveka koji to radi. Simboličnoj ceni. Znaš šta, moja garderoba na tom Celebrity Outlet Facebook stranici se prodaje za stvarno smešne cene. Ja sam haljine koje sam platila po 1002 eura prodala za 2, 3, 4 hiljade dinara. I mislim da je to najveća usluga koju mogu da učinim nekim mladim devojkama ili ženama koje nikad ne bi mogli da sanjaju da priušte sebi takvu haljinu. Da, sad. Ovo je čudovište iz... Čekaj samo da... Maseci, vidi to, vresno nisam. Ne smemo. Pride budi, mene sramota. Što si to što jesi? Bolesti skota, na. Amidži Show, specijal 11. juna. Ceca. Prvi put posle nove